Dobroveče! Dobroveče, moje ime je Zoran Kesić. A ovo je emisija koja je pre neki dan na Đeram pijaci jedva izvukla živu glavu. Ljudi, nikako ne kupujte sveže pečurke na tezgi kod Rake Trovača. Nisu baš sveže. I nisu baš ni pečurke. Više su onako gljive. To bre klasičan pokušaj ubistva. Dobrodošli u 24 minuta. Osim žive glave, pre neki dan na Đeram pijaci uspeli smo, srećom, da sačuvamo i ono najvažnije. Ono čega imamo dva, što nerado pokazujemo i što uvek nekako visi u emisiji. Reklamni blok je u pitanju. Prvi, a posle imamo još jedan. A između je ono na K, emisija.